Drago mi je što mogu biti ovdje kod vas u Makedoniji. Nisam ni znao koliko je Makedonija lepa kada je jesen. Sad sam se uverio u ovu zlatnu travu, a ja jako volim tu zlatnu travu. I gdje god sam pogledao, svugdje je bilo neko zlato, neka trava, žuta, zlatna. A posebno kada sam skrenuo tu za Kavadarce, onda sam vidio one plantaže bresaka, jel tako? I onda one boje, pošto sam ja malo i umetnik, ono me je baš onako oduševilo. Ona žuta boja lišća, a onda iza toga izbija ona roze boja, tamna roze boja onog drveća. I to je bilo nešto prekrasno. Ono što mi želimo da radimo ovih 5 dana jeste da malo, kao što je Tome već rekao, postavimo neka životna pitanja. Ali ne samo da ih postavimo, ja verujem i da vi postavljate ta životna pitanja, da pokušamo i da odgovorimo na ta pitanja. I tema je vrlo interesantna. Kako preživjeti život? Sad, mnogi se pitaju kako preživjeti život, da ja bih rekao život ne treba samo preživjeti, život treba i živjeti. Tako da, ako se pitate da li se život treba preživjeti, ja bih vas pozvao da li vi živite svoj najbolji mogući život ili samo preživljavate. Trebalo bi sa ovih 5 dana da naučimo kako ne samo da život preživimo, nego kako da ga živimo u najboljem mogućem svetlu. I zato ćemo mi večeras i početi sa tom temom koja se zove snaga mentalnog zdravlja. Jako mi se sviđa ova slika, ova žuta slika koja baš onako podsjeća na dolazak u Makedoniju. I ovdje je nekako sve lepo, čini mi se i ova slika nam pokazuje da je ta lepota, nekako sjaj. A ja jako volim onako da je svetlo. Ne volim tamu jer šta ima svetlo sa tamom? Svetlost, tu je onda život i tako dalje. Hajde da naučimo gdje je snaga u tom mentalnom zdravlju i gdje su ti ključevi na koje ćemo dati odgovor ovih 5 dana. Pre svega treba da postavimo to pitanje šta je to mentalno zdravlje, o čemu ćemo mi zapravo govoriti sve ovo vreme. I koja je definicija tog mentalnog zdravlja? Pa evo jedne definicije koja će nam dati jednu širu sliku tog jednog dobrog života. Života bez onako stresa, zapravo stresa koji se drži pod kontrolom, života koji je produktivan i tako dalje. Ako govorimo o mentalnom zdravlju i ako želimo da odgovorimo na pitanje šta je mentalno zdravlje, onda moramo da kažemo da je to stanje dobrobiti. Svako ko živi dobro mentalno zdravlje, on živi jedno blagosloveno stanje, jedno blago stanje. I svako od nas bi želeo da njegov život bude blagosloven, da bude dobar i da bude jedno stanje dobrobiti. Tako da mentalno zdrava osoba je osoba koja živi svoj najbolji mogući život. Mentalno zdrava osoba ili zrela osoba je osoba koja je blagoslovena u životu. Sad, da bi osoba doživjela to stanje dobrobiti i to blagostanje, ona mora da bude svesna svojih sposobnosti. Znači, mentalno zrela osoba je osoba koja je svesna svojih sposobnosti, koja može da se nosi sa svakodnevnim stresom u životu. Kada sam dolazio u Beograd, onda mi je jedan od kolega rekao sada treba da se naoružaš strpljenjem. Ja sam živio u jednom malo manjem gradiću gdje se moglo voziti i bicikla, gdje su široke ulice bile i tako dalje. I onda dolazeći u Beograd, on meni kaže sad se naoružaj strpljenjem, jer kada budeš naoružan strpljenjem, onda ćeš moći da podneseš ono što se u Beogradu zove količina stresa, ogroman stres. Jer kada upazneš u gužvu, ne možeš ni levo ni desno, tu si gde si, ideš polako i to ti je. I onda je rekao i dobrim predavanjima koje ćeš moći da slušaš. Tako da, kada sam došao u Beograd, onda sam shvatio šta je to zapravo stres i kakav on danak nosi. Ja ne znam da li ovdje kod vas u Kavadarcima postoji stres. Jer postoji stres? Postoji. I čak kada odete da berete ono grožđe, pa onda razmišljate o vinu i tada je stres. Onda nema stresa. Stres možda nema samo kad se vino pije, jel da? Stres dođe sutra, kad se probudi čovjek posle vina, onda ima stresa. Tako da stres ima svugde. Vidite, kada je čovjek mentalno zdrav ili kada je mentalno zreo, on ume da se nosi sa tim stresom koji postoji. Naravno, ja znam, stres postoji u Beogradu, stres postoji u selu, stres postoji u Kavadarcima, on postoji svugde gde postoji čovjek. Ali vidite, zašto je važno govoriti o tom mentalnom zdravlju? Zato što mentalno zdravlje želi da nas nauči kako da prepoznamo svoje sposobnosti.
A to znači kako da se nosimo sa svakodnevnim stresom. Da ne uzimamo poslove koje ne možemo da odradimo. Da prosto znamo šta smo doneli na ovaj svet. Koje su to naše jake strane. Znate kako kaže narodna ona poslovica? Da se prosto u životu pokrivamo onoliko koliko nam je dugačak pokrivač. Jeste čuli za to? Ne da ulazimo u kredite, ne da srljamo onako glavom bez obzira u neke stvari. Mentalno zrele osobe su apsolutno svesne onoga što mogu da urade. I nekad ne idu dublje i nikad ne idu premalo. Rade tačno dozirano. I zato mogu da se nose sa svakodnevnim stresom u životu. A ne samo da mogu da se nose sa stresom, one su u stanju da rade produktivno. Sve što uhvate da urade, oni urade. Ne vrte se u jednom krugu, u jednom začaranom krugu, u jednom vrzinom krugu, nego rade onako produktivno. Šta su isplanirali, to su i uradili. I takva osoba je sposobna da se ostvari kao ličnost, da sazre i da da svoj doprinos zajednici. Ali ne samo zajednici, ona je spremna da da doprinos i svojoj porodici. Ne samo porodici, ona je spremna da da doprinos zgradi gde živi, crkvi gde pohađa. Svi imaju benefit od mentalno zdravih osoba. I zamislite sada vaša država da radi na tome da unapređuje to mentalno zdravlje. I da svi od toga imaju koristi. Kako taj pojedinac koji će naučiti ključeve mentalnog zdravlja i primeniti u život, prepoznati se, raditi produktivno, nositi se svakodnevnim stresom, ostvariti se i doprineti zajednici gde postoji. I zaista, kada govorimo o mentalnom zdravlju, to je jedno stanje dobrobiti, jedno blagosloveno stanje u kome svi dobijaju. I onaj koji je glavni i oni koji su oko njega. Tako da, mentalno zdravlje je temelj blagostanja, jednog blagoslovenog stanja, ali i efikasnog funkcionisanja kako za pojedinca, tako i za čitavu zajednicu gde taj pojedinac postoji i gde on živi. I sada kada vidite ovako, ja bih mogao da vas pitam kako se vi osjećate ili kakvo je vaše mentalno zdravlje danas? Da li ste vi kao ova jabuka koja je ovdje nasmejana, prva ova, vesela, srećna i došli ste onako, sve vam je dobro u životu. Imate odelo potaman, mogli ste da kupite to odelo, srećni ste jer ste izabrali. Ili se osjećate možda zaljubljeno. To je malo jedno drugo stanje od ovog zadovoljnog. Ovo je zaljubljeno stanje, ovaj zaljubljeni je sasvim drugačiji. I on je veseo, ali na jedan drugačiji način. Ili ste možda večeras došli na ovo predavanje, a malo ste tužni. Gde se vi svrstavate? U zaljubljene ili mislite da je ovo samo za mlade? Ja kada govorim o ljubavi, onda takvi kao vi, možda malo stariji ili malo iznad tih srednjih godina kažu, ma kakva ljubav, nema više ljubavi. Bilo nekad, to je tamo za neke mlade ljude koji su usijane glave. Ali kada prođe neko vreme, šta vi kažete? Onda su šta? Samo interesi. Nema ljubavi više. Jeste zaljubljeni? Niste. Vi ste srećni. Ako niste ni to, onda ste možda nesrećni. Možda u vašem životu nije sve potaman. Možda nije onako kako ste zamislili. Možda je velika količina stresa i to vas nekako muči. Možda poslove koje radite nisu skrojeni po vašim sposobnostima. Niste doprineli svojoj porodici. Niste doprineli zajednici. I onda mislite da niste ni sa šta. Ako tako razmišljate, onda ste na pravo mesto došli, jer ovaj post-it ovde jeste da mi želimo da vam pomognemo da se ovakav izgled vaših usta pretvori u jednu zadovoljnu osobu. I mi želimo kroz ovih 5 dana da govorimo o nekim dobrim stvarima. Želimo da postavimo prava pitanja, ali želimo da damo i odgovor na ta pitanja. Tako da, želimo da vaše mentalno zdravlje bude bolje. Želimo da krenete u oporavak jedan, da sazrete u mentalno zrele osobe. I čini mi se da je dobar naslov ove knjige, a poznajem i knjigu, da već danas donesete odluku za sutra. I da već danas imate bolje sutra, jer sutrašnjica počinje današnjom odlukom. Tako da, na pravom ste mestu. Da li se mentalno zdravlje može promeniti? Da li se čovjek uopšte može promeniti? Pre svega bih vas pitao, kada govorimo o mentalnom zdravlju, o kom organu mi zapravo govorimo? Ako mentalno zdravlje nije kako treba, koji organ ne funkcioniše dobro? Šta biste vi odgovorili? Um. Gde se taj um nalazi?
Od čega zavisi da budemo zaljubljeni, veseli ili nesrećni? Odakle ta komanda dolazi? Iz mozga. O čemu ste danas razgovarali? Da li je neko od vas danas seo sa nekim svojim prijateljem, komšinicom, drugarem, ne znam ni ja, majkom, ocem i razgovarao o mozgu? Ko je od vas danas razgovarao o mozgu? Niko. Ste razgovarali o političkoj situaciji u Makedoniji, razgovarali ste kako je bilo na odmoru, možda ste razgovarali da još niste platu primili, eto, još neki nisu isplatili. Možda ste razgovarali da vam nisu dali, predali ste tamo grožđe pa nisu platili i tako dalje. O čemu ste razgovarali danas? Jeste razgovarali o tome šta ćete pojesti danas? Jeste. A jeste li razmišljali da li mozgu odgovara to što ste mu danas dali kroz usta? Kada ste otvorili neku knjigu ili gledali neki TV program ili otvorili ili pustili radio, da li ste razgovarali sa sobom i rekli, ej, pa možda ovo neće biti dobro za moj mozak. Jer ako ne bude dobro, ja neću baš biti zadovoljan. Ja ću biti nesrećan. Da li ste razmišljali kada ste dolazili na ova predavanja, ićemo autom, ili ste rekli, slušaj, pa ja ću malo prošetati, to će biti dobro za moj mozak. On će bolje funkcionisati. I većina od nas, ili 100% nas danas, uopšte nije razgovarala o mozgu. A mozak je komandni centar našeg organizma. Sutra ćemo malo više o njemu pričati, ali vidite, organ koji na neki način proizvodi taj o kome ste vi rekli da je odgovoran za naše mentalno zdravlje, mora biti zdrav. Sad, da li se može menjati? Da li se te neke stvari u našoj glavi mogu promeniti? Biblija je pre 2000 godina zapisala, a eto, neuronauka je to otkrila posljednjih 20-30 godina, danas se velika sredstva daju na to da se mozak ljudski dekodira, da se prepozna kako funkcioniše, kako to sve tamo izgleda i tako dalje. Do sad je otkriveno u nauci nekih 15-20%. I ono što je o mozgu otkriveno za sada fascinira. Ne postoji tako složeni organ u svemiru kao što je ljudski mozak. I pogledajte šta Biblija, koja nije ništa znala ono što mi danas znamo, kaže ovako: nemojte da se vladate prema ovome svetu. Kaže Pavle svojim vernicima tamo u Rimu i kaže ovako: nemojte da se vladate prema ovome svetu. Drugim rečima, nemojte da vrednosti ovoga sveta budu i vaše vrednosti. Nemojte da ovaj svet postavlja granice razvoja vašeg života. Nemojte da sve o čemu se priča oko vas bude ono čime će se vaš baviti. Nemojte da srljate za onim što svet kaže da je dobro. Bićeš srećan ako budeš imao veliku kuću. Bićeš srećan ako budeš imao novi automobil. Bićeš srećan ako uzmeš kredit. Nećeš biti srećan. Ili bićeš srećan ako budeš školovan. Ili bićeš srećan ako, ne znam ni ja šta, budeš imao sekretaricu. I zato Pavle kaže, nemojte da ovaj svet bude taj koji će vam postavljati neke ciljeve za kojima treba da se sežete, nego se promenite. Kako ćemo se menjati? Kaže, tako što ćete obnoviti svoj obnovljenjem uma svojega. I vidite gde on vidi taj preokret, taj zaokret. Ne u ovome svetu, od ovoga treba da bežimo, a treba da se menjamo u umu svojemu. Zašto on kaže? Zašto? Da bismo mogli da prepoznamo koja je dobra, ugodna i savršena volja Božja za naše živote. Ko zna koji je dobar život za nas? Ko zna koji je pravi život onako koji bi trebalo da živimo? On kaže Bog. Bog je taj koji zna koji je dobar, ugodan i savršen izbor za naše živote. Ako hoćemo da živimo svoje najbolje živote, trebalo bi da se ostavimo u vrednosti ovoga sveta i da se promenimo tako što ćemo prepoznavati i pitati Boga: hej Bože, kakvog si me to stvorio? Šta sam ja doneo na ovaj svet? Zašto sam ja ovakav? Ti sigurno imaš plan sa mnom. Ja hoću da prepoznam taj plan. Jer kad se prepoznam, ja ću znati koje su moje sposobnosti. Ako znam koje su moje sposobnosti, ja ću moći da se nosim. Neću srljati u nešto što ne mogu da uradim. Ja ću biti ostvaren kao ličnost. Jeste ovako nekada razmišljali? A mi nekada zaboravimo tako da razmišljamo. I onda upadnemo u svet koji je oko nas. I onda taj svet oko nas nam stavlja
vrednost i kaže, to odelo ćeš nositi. Ovaj svet je sašio neko odelo i ti ćeš to navući na sebe i uživat ćeš u svemu tom. Ili će ti biti malo, ili će ti biti preveliko, ili će biti demode, ili će biti previše moderno. A to će te frustrirati. Jer nikad se nisi zapitao šta je zaista najbolji život za mene. I zato dolazimo do jedne mentalne nezrelosti. I zato imamo problem sa mentalnim zdravljem. Zato što nam neko drugi nameće šta je život i kako treba da živimo. A moje pitanje za vas večeras je, ko živi vaš život? Vi ili neko drugi? Ako ne živite svoje živote onako kako je Bog zamislio, onda neko drugi živi vaše živote. Vi niste gospodari tog života. Ako slušate medije, onda oni upravljaju sa vama. Jer vam serviraju ideje i misli koje oni hoće. Ali ne samo to, koje knjige čitate, šta gledate, šta slušate, šta jedete. To je jako važno. Zato što kako funkcioniše ljudski um, on funkcioniše zahvaljujući svemu onome što u njega ulazi. I da bi to razumeli, namjerno sam postavio ovu jednu sliku i sviđa mi se ova slika zato što ova zelena boja daje život. A ova tamna boja, to je to sivilo oko nas. I sada to seme koje je palo ovde, ono će doneti svoj rod. I sad, kakvo seme pada u vaš um? Jako važna stvar. I da bi razumeli kako ljudski mozak funkcioniše, mi moramo razumjeti kako stvari funkcionišu u prirodi oko nas. I vi ste tu dobri domaćini. I zato autor, ja sam doneo 3 knjige koje se zovu Um, karakter i ličnost. Ako neko od vas bude zainteresovan, većina citata koje ću ja večeras govoriti su iz te knjige Um, karakter i ličnost. Od jednog autora koja se zove Ellen White, koja je pisala jednu hrišćansku psihologiju. To nije knjiga onako da čitate kao roman, to je skup citata njenih koje je ona izgovarala na različite teme i pisala. I ona kaže u jednom delu, kaže ovako, u svim vašim poslovima morate delovati kao domaćin koji se trudi za zemaljski rod. U svemu što radite u životu morate biti domaćin. Šta je to domaćin? I zašto je njoj važno da nam kaže da budemo domaćini? Ja dođem negde u goste i sad oni me ugoste, vratim se kući i onda kada me pitaju i kako ti je bilo, ja kažem, a su bili domaćini. Šta to znači? Kada vi odete negde i vratite se i kaže, oni su bili dobri domaćini. Ne samo da su bili dobri ljudi, nego su se brinuli o nama. Prepoznali su naše potrebe. Nisu dozvolili da nam ništa fali. Potrudili su se. I sada ona kaže ovako, ako želimo da razumemo kako naš um i mozak funkcioniše, mi moramo da budemo dobar domaćin. Šta radi dobar domaćin? On naizgled baca seme svoje, ali zakopano u zemlji, kaže, seme klija. I sila živoga Boga daje mu život i vitalnost. I vidi se prvo trava, potom klas, pa onda ispuni pšenicu u klasu. Domaćin poznaje kako funkcioniše ono čime se on bavi. Jako dobro zna. Donekle odradi on, a onda sila živoga Boga daje život onome što je posađeno. Ja se sjećam jednog dobrog domaćina. 7 godina sam živeo zajedno sa njime, sarađivali smo, bili smo odlični saradnici. On je bio pravi domaćin. On je bio rekorder u proizvodnji lubenica Bostana. I on je živio u tom kraju gdje se proizvodio lubenica. Ali nije bio koji svi drugi, bio je bolji domaćin. I onda on meni kaže, dođi da vidiš kako ja to radim. Ja dođem do jednog plastenika, on otvori ogroman plastenik. I ja vidim onako u vrstama, u redovima. Jedan red, drugi red, treći red, četvrti red. I ispred svakog reda napisana pločica koja je to vrsta i tako dalje. I on meni kaže, vidiš ovako, za svaku ovu biljku koja je porasla u ovoj saksijici malo, ja dobijam 1 euro. Ja ga pitam, šta radiš? Kaže, dobijam po 1 euro. A čekaj, a čije je to seme? Pa kaže, njihovo. A jesi platio seme? Ne, dali su mi. Dali su ti seme? Da. I još te plaćaju? Da. A kada posadiš na njivu, čiji će biti rod? Pa kaže, moj. I onda pitam, pa čekaj, pa kakve koristi imaju oni ljudi od svega toga? Pa imaju, zato što je njegova njiva bila ogledno imanje. I onda on kaže, vidiš, za svaku ubiljku, 1 vrsta, 2 vrsta, 3 vrsta, 5 vrsta. I tako je radio. Kalem na bundevu, onda na kalem i lubenicu, to sazri i onda nosi na njivu. I kada odnese na njivu,
onda sadi ispod folije. Ne znam da li ste to vidjeli nekada. Ima onako neke šipove, kao mali plastenici se rade na njivi, jer ima to ovdje. I onda se to razvuče i tako dalje. I kaže on meni, ja idem, kada to posadimo, sve tamo ispikiram, uradimo, ja moram, kaže, da pratim. A ja ga pitam, šta pratiš? Kaže, ja odlazim u 4 sata na njivu. I gledam kako rosa, kaže, natapa tu biljku. Ja onda razmišljam, kako rosa natapa? Zamišljam, 4 sata ujutru, polako, sunce izlazi i on gleda, a ono je nisko, kako on gleda u sve to i kako to lepo natapa. I kaže, u jednom trenutku, kaže, upeče jako sunce i ja moram da prepoznam, da probušim tu foliju. Jer kada probušim tu foliju, onda ono doživi procvat, vazduh, jer ako ne probušim, to će izgoreti. I onda ja kažem, ali si domaćin. U 4 sata ujutru. Ko od vas ustaje u 4 sata ujutru da ide na njivu, da razmišlja, da bude pravi domaćin? A onda su prešli na jagode, pa su onda s jagoda prešli na trešnje i tako dalje. I kaže on meni, u krajem oktobra sve se završava, ja traktor operem, stavim ga ispod čupe i nema do proleća taj traktor da se pomera. Zašto? Ma kaže, nema tih para zbog kojih bi ja pomerio taj traktor. Ja sam svoje završio. Pa šta ćeš sad? Sad idemo na zimovanje. Eto, poljoprivreda u Vojvodini. I svi kažu, seljaci. Nisu to seljaci. Mudar seljak. Tačno zna šta radi, kako radi i kako stvari idu. I onda ja razmišljam, aha, to je domaćin. On tačno zna kako stvari funkcionišu. I onda ovo je savjet, u svim poslovima vi morate delovati kao domaćin. Sve što radite u životu, vi morate znati kako stvari funkcionišu. Morate biti domaćin. I onda nema stresa, nema napetosti, sve je dobro. I to proizvodi jedno zdravo mentalno zdravlje. I onda objašnjava kako to funkcioniše. Kaže, prvo se baca seme, zakopano seme u zemlji klija i sila živoga Boga daje mu život i vitalnost. I vidi se prvo trava, potom klas, pa onda se ispuni pšenica u klasu. I kaže savjet, proučavaj ovaj čudesni proces. Zašto? Zato što isto tako funkcioniše i tvoj um. Isto tako funkcioniše i tvoj mozak. Ima mnogo toga za učenje, ima mnogo toga za razumevanje. I onda ona kaže, ako usavršivamo svoje umove do vrhunca sposobnosti, mi ćemo kroz večnost nastaviti proučavati puteve i dela Božja i znati sve više i više onome koji nas je dizajnirao. Usavršavajte svoje umove, razmišljajte. Jako je važno šta ulazi u naš um. Zašto je važno? Zato što prilaz ljudskom umu se dešava kroz 5 čula. Svako od nas imamo čula. Zašto su ta čula? Zato što kroz to su kapije kroz koji ovaj svet oko nas, poljašnji svet, ulazi u građevinu koja se zove ljudski život, u naše telo, naš život. I onda sve što uđe kroz ovih 5 čula ima dalje svoj put. A dalji put je da to utiče na formiranje ljudskih misli. A onda taj input utiče i na stvaranje osjećanja. A onda se osjećanja i misli povezuju zajedno. I to sve zajedno, i misli i osjećanja, formiraju nešto što se zove sistem uverenja. Ja sam uveren da je to dobro. Šta je sistem uverenja? Sistem uverenja su navike u razmišljanju, po pogledu osjećanja. I to postaje moje uverenje. Ono što ja prosuđujem da je istina. Kako sam ja zaključio da je nešto istina? Zato što sam pustio da uđe kroz ovih 5 čula i kada je ušlo, ono je, posvetio sam tome pažnju, formirala se određena misao, mišljenje, a onda se to povezalo sa osjećanjima, onda su se pojavili neki leptirići u mom stomaku, a kada su se pojavili leptirići, to je zakucalo tu misao i to sve zajedno je onda reklo, ej, pa to je istina, ja moram to da imam i da radim. A ovo sve zajedno se zove ljudski um. A taj ljudski um koji nastaje u mozgu, koji je organ, taj mozak je materijalne prirode, će postati tako moćan da će kontrolisati i našu biologiju. Ovaj nematerijalni um, taj sistem uverenja, misli i osjećanja će početi da prave takav haos da će kontrolisati biologiju. Šta je biologija? Meso naše. Znači um će biti tako moćan da će s našim životom raditi šta hoće. Zato se kaže da je um predvodnik. On je inspirator
inspirator svih naših reči i postupaka. I zato Pavle kaže svojim vernicima, nemojte da dozvolite da svet ulazi kroz ovih 5 čula, nego menjajte svoj um. Jer um će biti predvodnik i inspirator vaših reči i postupaka. On će biti idejni vođa vašeg karaktera. On će biti arhitekta vašeg života. Jer teška tema. Jer ideje, razumevate stvari kako se slažu. Sad idemo dalje. Um je jako važan. Sutra ćemo malo više o njemu govoriti. Sve se začinje ovdje, a mi najmanje o svemu tome razmišljamo, a kamoli da mislimo. A to komanduje našim životom. Ali taj um, kada se uverimo da su neke stvari dobre, on ide dalje. I to stvaru čežnju i nameru našeg srca. Kada sam se uverio da je nešto dobro, ja donosim odluku da ću odgovoriti na svoje uverenja. To su ove ovdje. Ja sam odlučio da ću pokazati to što sam uveren rečima, postupcima i stavovima. To je moja odluka i ja želim to. A onda te želje se pretvore u navike. A to je moj način reagovanja izazvan ponašanjem i ponavljanjem. A onda navike formiraju karakter, šta moje navike rade od mene, a taj karakter formira sudbinu. I sada, ja sam čuo, bio sam nedavno u Makedoniji, da se u Makedoniji kaže sljedeće. Šta je zapisano, zapisano je. A tako? Jer vi zaista verujete u sudbinu. Kaže, to što piše, ne možeš pobeći od svega toga. Kako se kaže? Kako? Pišuva? Piše. Gotovo. To ti je određeno. Vidite šta je sudbina? Sudbina je šta? Na kraju. Ona je proizvod. Ona nije prva da ti diktira život, nego je posljednja. Sudbina se menja ovdje. Ako hoćete da menjate svoju sudbinu, onda postavite stražare na 5 čula. Nemojte dozvoliti da svašta ulazi u vaš um. U jednom trenutku sam išao sa jednim kolegom i razgovarali smo, zapravo ja sam pričao o jednom drugom kolegi koji, je bio aktuelan u to vreme i onda je taj moj kolega stao sa strane, slušao je, stao je sa strane autom, pogledao je prema mene i rekao mi sljedeću stvar. Ja nisam kanta za otpatke. Znate šta je kanta za otpatke? Šta? Otvorite i bacite. Sve što vam ne treba ide tamo. Zašto je on meni to rekao? Rekao je, ja ne želim da mi pričaš o tom kolegi to što mi pričaš. Ja ne želim time da se bavi. Koliko od nas je kanta za otpatke? Skupljamo sve i svašta, a da se nikad nismo zapitali, jer meni to treba. Ma neću to uopšte da gledam, neću to da slušam, neću to da jedem, neću time da se bavim, jer se neposejano, kaže tamo, ono niče. Ono će jednog dana poneti rod. A dobar domaćin pazi koje seme se seje. Loš domaćin ne pazi. I zato ništa na njivi nema, uvek nikne neki korov. A taj korov ga sprečava da bude zadovoljan i srećan u životu. Zato što nije domaćin, zato što nije stražar ovdje. I onda i loš karakter, i loše navike, i loša sudbina, a sve zato što je loša istina. Falš istina. I ovdje imate objašnjen čitav mentalni proces. Od čulnog inputa do sudbine. Kako to deluje u našem životu? Sutra ćemo malo više se time pozabaviti. A danas idemo na taj gore deo, ovaj čulni input. Jako važna stvar. Ljudski rod, čovečanstvo je palo. Izašlo je iz savršenih okvira koje je Bog postavio u Edenskom vrtu, zato što je đavo igrao istu ulogu ili zlo koje nam ne želi dobro, kroz čula. I ovo je slika čuvena koju je Michelangelo naslikao na stropu Sikstinske kapele. I sada čitamo taj zapis kako je ljudski rod dospeo u ovo stanje gdje se nalazimo. Prva Mojsijeva, 3. poglavlje, 16. stih, zapravo 3. poglavlje od 1. do 6. stiha kaže ovako. Ali zmija beše lukava mimo sve zveri poljske, koja stvori Gospod Bog. Zmija je bila lukavija od svih drugih zveri.
i reče ženi: da li je istina da je Bog kazao da ne jedete sa svakog drveta u vrtu? A žena odgovori zmiji: mi jedemo roda sa svakog drveta u vrtu, samo roda sa onog drveta usred vrta kazao je Bog: ne jedite i ne dirajte da ne bi umrli. A zmija reče ženi: ma nećete vi umreti, nego zna Bog da će vam se u onaj dan kada okusite s njega otvoriti oči, pa ćete postati kao bogovi i znati šta je dobro, a šta je zlo. I žena, videći da je rod na drvetu dobar za jelo i da ga je milina gledati i da je drvo vrlo drago radi znanja, uzabra roda s njega i okusi. Usput pitanje: kako se vidi znanje? A žena, videći da je znanje na drvetu, kako je ona vidjela u tom plodu znanje? Pa nije vidjela, ali je rodilo ono što je đavo posejao u njemu. Vi dođete kod mene ili kod nekog drugog i vidite ogromnu biblioteku sa knjigama ispod stakla i kažete: ali je ovo pametan čovjek. Jer ste vidjeli knjige u njegovom predsoblju. A možda je dobio knjige na poklon od tasta. A nekada su se knjige kupovali na metar za vreme Jugoslavije. Bilo je knjige, pa su davali sindikati, pa su svi kupovali knjige i sad čitave edicije, a nikad ništa nisu pročitali. I onda ne znam šta će, pa onda poklone ćerku ili zetu ili kome već: evo vam knjige da uživate. I vi vidite knjige i kažete: ali ovo pametan čovjek. Kako se vidi znanje? Pa ne vidi se. Ali se može vidjeti ako dozvolite da vam neko poseje. I žena, videći da je rod na drvetu dobar i da ga je milina gledati i da je drvo vrlo drago radi znanja, uzabra roda s njega i šta je uradila? Jer to jedno čulo. Pa dade i mužu svojemu, te i on zagrize. I pogledajte sada, 5 telesnih čuda: vid, sluh, dodir, miris i ukus. Unose informaciju iz sredine, izvan tela, u naš mozak. U Edenskom vrtu Sotona je upotrebio čula da iskuša Evu. Sluh, Eva je čula zmiju kako govori. Šta je bilo dalje? Vid, vidjela je divno drvo, dodirnula je, uzela je plod i okusila je, pa je pojela. Ukus i miris. Znate gdje su ukusi? Na vrhu jezika, na kraju jezika i sa strane. I možete da jedete soju, a možete da jedete i meso. Želucu je sve jedno šta ćete pojesti. On od onoga što ste mu dali, on izvuče najbolje. Ako ste mu dali najlošije, on od najlošijeg izvuče najbolje. Ako ste mu dali najbolje, on izvuče iz najboljeg najbolje. A znate šta komanduje šta ćete jesti? Jer ta čula ovdje na vrhu, taj miris, zapravo ukus, on šalje informaciju u vaš mozak. I mozak kaže: što je dobar kulen. A soja ne valja. Zato što imate određene uspomene na taj kulen. Kad ste prvi put pojeli, a jaki su bili ukusi, i onda to je odreagovao vaš mozak. I tako sam ja bio dete i odlazio sam u Bački Petrovac kod brata, a tamo u Bačkom Petrovcu su poznati po kulenu, onom Bačko-Petrovački kulen, debela jedna kobasica, onako prava, ali ljuta, neverovatno. Ja se našalim i onda kažem na 100 grama mesa, 200 grama ide paprike ljute. I oni su sad brend napravili, to se ne jede onako 100 grama, to pojedete 2 lista i sećate se mjesec dana da ste jeli ljutu kobasicu. Ali ukus fantastičan. I mi to igramo se ceo dan i tetka to naseče i mi dođemo za sto i svako uzme 2-3 parčeta. I taj miris, on je ostao, i taj ukus, to je ostalo. I ja sam sad vegetarijanac i prođem pored Rafa i kad god mi zamiriše to, ja se setim i kaže moj mogao bi jedan suđuk da pojedeš. Sad bi bilo dobro da se vratiš u to neko detinjstvo. A stomak kaže: pa šta će ti suđuk, nema ništa tamo. Uzmi bolje neko voće. Vidite kako su te stvari opasne. Jednog dana kad se to poseje, to ostaje. I Pavle je bio odličan kad kaže: nemojte da ovaj svet vam servira vrednosti dobrog života, nego Bog. On je taj koji dobro poznaje. I tako je prvi ljudski rod pao i zato smo mi dospeli tu gdje smo dospeli, preko 5 čula. Ali đavo ili zlo nije odustalo od svoje strategije i od svoje taktike. On i danas radi da bi srušio tvrđavu dobrog života.
I napadi na naša čula su daleko brojniji nego ikada u ljudskoj istoriji. Kako on radi danas? Preko televizije. Ja ne znam da li ste i vi toliko uznapredovali da kada kupite određenu televiziju pa dobijete taj daljinski upravljač, a taj daljinski upravljač nema samo tih 10 mogućnosti od 1 do 0, 9 pa 0, nego imate, koliko vi imate kanala ovdje u Makedoniji? Puno. A šta će vam toliko kanala? Nekad je bio 1 ili 2, kad je 3. kanal izašao, pa to je bilo čudo jedno. Crtače smo gledali u 7:15 uveče i ujutru su nas budili porodica Jovanović, bar tamo gdje sam ja živeo. Znao sam na pamet. A danas ogromno mnoštvo. I ko bira šta će se gledati? Oni su ti servirali, a ti sad možeš da ideš tamo gdje su filmovi za odrasle, možeš da ideš za decu, možeš da ideš na istorijske filmove, možeš da ideš na šaljive emisije, možeš da radiš, možeš kuhinjicu da gledaš. Evo ima tu neki koji vole i kuhinjicu. I čitav dan ti dozvoljavaš da ta stvar ulazi u tvoj mozak, mozak se time bavi, a to onda prelazi u tvoje vrednosti. I ti onda se ponašaš na osnovu onoga što si gledao. Internet. Neko je rekao da internet danas je ono što je u raju bilo drvo poznanja dobra i zla. Internet. Fantastične mogućnosti. I ljudi kažu, wow, ako nemam internet, pa ja sam odsečen od sveta. E pa moj deda nikad nije imao internet. A bio je čovjek koji je voleo knjigu. Voleo je znanje. Ali nije mu internet bio potreban. Ni Mihajlo Pupin nije imao internet. Ni Tesla nije imao internet. Ni mnogi umovi ovoga sveta nisu imali internet. A uradili su svašta što mi danas ne možemo ni da razumemo kako funkcioniše. A ne još. Možemo da imamo internet još 100 godina, nećemo shvatiti kako stvari funkcionišu. Internet je čudo. I tu možete sad ili dozvoliti da vas to uvuče ili ne. Ja sam televizor bio poklonio, bio sam dobar i sada kupujem drugi televizor. Sad bi ja mogu da se hvalim da nemam televizor, pa vi da kaže, super si, imam, nemam, ali imat ću. Nagovaraju me deca da kupim. Ali otkad nemamo televiziju, mlađa ćerka čita knjige. Počela je da ne može da se zaustavi, 7 godina ima, samo čita knjige. I to vreme koje sad koristi za knjige, gde bi ona koristila? Pa gledala bi TV. I onda, znate, radio, novine, časopisi, knjige različitog sadržaja dostupne su na svakom koraku i nema nikakvih cenzura. Nekada se možda i znalo šta je vrednost, pa smo rekli to ćemo gledati, to ne, neko je to brinuo. Danas niko ne brine. Danas ste vi taj koji će da kaže ovo seme za moj mozak je dobro, ovo seme nije dobro. Ovo ću prihvatiti, ovo neću prihvatiti. Ovim ću se baviti, ovim se neću baviti. Ali đavo je maher, on radi da nas ruši. I on vešto koristi medije za ostvarenje svojih zlih nauma. I mi moramo pažljivo čuvati svoja čula i odlučiti da samo božanski odobrene informacije dospiju u naš um. Moramo da budemo sposobni da prepoznamo volju Božju za naše živote. Postavite stražare na svoja čula. I evo jedan citat gdje kaže, svi treba budno da paze na svoja čula, da zlo ne bi ovladalo njima, jer čula predstavljaju prilaze ljudskom umu, ljudskoj duši. I tu čovek pada. Na apetitu, na dodiru, na sluhu, na čitanju. I tako pada građevina onoga što mi zovemo dobar život. I znate kada se to desi, onda nastaju problemi. A ti problemi su ukorenjeni u ljudskom umu, u misaonim šablonima, koji pletu mentalne puteve i proizvode probleme sa kojima se svakodnevno suočavamo. I to na svakome od nas nudi neke nakaradne misli. Ali mi te misli nismo u obavezi da prihvatimo. Mi možemo da kažemo, ja ne želim to da prihvatim. Um je bojno polje. I zato kaže Sveto pismo u Efesima 6.12, kaže gde naš rad nije sa krvlju i sa telom, nego s poglavarstvima i vlastima i s upraviteljima tame ovoga sveta, s duhovima pakosti ispod neba.
Znači, naš rat nije telesne prirode, nego duhovne. A taj duhovni rat se dešava u našem umu. I u umu se odlučuje kome će se čovjek pokloniti. Da li će pristati na zlo ili na dobro? Ili će prihvatiti te laži koje đavo nudi, a u Jovanu 8:44 Isus gleda da đavola i kaže, evo ga otac laži, laže i otac laži. On nam uvijek saopštava informacije o nama samima koje su loše. Loše informacije o drugim ljudima. Loše informacije o okolnostima gdje se nalazimo. I zato je jako važno da budemo mudri i da zaustavimo sve to. On ima jedan lukavo smišljeni model koji otpočinje jedva primetnim džangrizanjem. On počinje polako, pa se to razvija u zebnju, a zatim u sumnjičenje, pa zabrinutost, pa onda u strah, što dovodi do razmišljanja i gotovih teorija. I onda čovjek izađe i kaže, moj život je katastrofa. Ne vredi, ja neću više da živim. A zašto nećeš? Pa nisam ni za šta. Pa kako nisi ni za šta? Pa eto, ništa u životu nisam uradio. Svi su bolji od mene. Ja sam se trudio, a moji roditelji nisu ulagali u mene. Evo, moja sestra je bolja. Ili brat, ili ovaj, ili onaj. Jer poznajete takve ljude? A možda i vi tako razmišljate. Ali to su možda neke poluistine koje su posejane u vaš mozak. Jer je on ušao na razne načine. I on sada pokušava da zarobi građevinu vašeg života. I ne samo da zarobi, pogledajte šta on radi. On gradi utvrđenja u našem mozgu sa tim poluistinama. Svaka poluistina kojoj se mi posvetimo je jedna cigla u toj građevini. Ali Bog nas ohrabruje i kaže, oružje vašeg vojevanja nije telesno, nego silno od Boga. Bog će vam dati oružje koje će biti tako moćno da raskopa ta utvrđenja koje je đavo napravio u vašem mozgu. Kako? Zato što je polako ulazio i gradio tvrđavu, ciglu po ciglu. Kada dođete u neki grad, znate čime se gradovi hvale? Utvrđenjima. Zašto utvrđenjima? Zato što su utvrđenja ona koja stoje vekovima. Ne može ih ništa srušiti. I zamislite sad upoređenje. đavo ulazi u naš um kroz 5 čula i ruši tvrđavi našeg života tako što nam servira poluistine. A te poluistine grade tvrđave u našem umu. Ali Bog želi da nam da snagu da to slomimo. Oružjem silnim od Boga. Da bi razorili mudrovanja i svaku oholost koja se podiže protiv spoznaje Boga. Zašto spoznaje? Zato što Bog jedini zna šta je pravi život. On nas je dizajnirao, on nas je stvorio i on zna s čime ćemo u životu biti zadovoljni. I on nam sad daje snagu da razorimo ta mudrovanja i svaku oholost koja se podiže da ga prepoznamo i da zarobimo svaku misao da bude poslušna Hristu. Cilj đavoljove strategije i oštroumne obmane je utvrđivanje tvrđava u našem umu. Utvrđenja mogu biti područja života u kojima smo utamničeni, zarobljeni i to godinama ne možemo se pomeriti. Zašto? Zbog načina na koji razmišljamo. I naša obaveza je poznavanje Božje reči da bismo bili u stanju da uporedimo sadržaj naših misli sa onim mislima koje su Božje. I mi uvijek treba da upoređujemo. Đavo se nadmudruje sa nama. On nudi određene teorije, određene zaključke. I sve se to odvija u sferi ljudskog uma. Svaka misao koja pokušava da se uzvisi iznad Božje reči mi moramo da oborimo, da srušimo i da ne dozvolimo. I zato se kaže da je ljudski bojno polje. E sad, ali mi imamo taj potencijal u umu i zato treba da ga vežbamo i razvijamo. Jer je Bog svakom ljudskom biću dao mozak. I on želi da se to upotrebi njemu na slavu, za jedan dobar život. Mi nemamo preveliku moždanu moć i sposobnost rezonovanja. I zato treba da razvijamo i vežbamo sve snage uma i tela. A to je ljudski mehanizam koji je Isus Hristos otkupio. Da bi ih mogli što je moguće bolje iskoristiti. Treba da činimo sve što možemo da ojačamo te moći. Jer Bogu je ugodno da postanemo što delotvorniji u saradnji sa njime. Vežbamo i da se razvijamo. Zašto? Zato što je obrađeni mera za ljudsko biće. Nikada nemojte misliti da ste dovoljno naučili i da sada možete umanjiti svoje napore.
Ja držim predavanja na jednom fakultetu i onda dođu studenti i kažu mi, profesore, svi nam kažu da samo učimo. I kažu, ma dosta je učenja. Kaže, daj pokažite nam nešto praktično. Dosta je tog učenja. I onda oni kažu, šta vi mislite o tome? Šta vi mislite o tome? Je treba da učimo? Ili je dosta učenja? Jer učenje je samo za mlade. Dokle? Do penzije. U penziji nema učenja. U penziji se gleda televizija. Dok si živ. Zašto? Jer učenje će obrađivati tvoj um. Vežbati tvoje umne sposobnosti. Ja im kažem, a pustite te ljude, oni ne znaju šta govore. Zato što sve što naučite će kultivisati um. A kada imate kultivisan ili obrađen um, to je mera za čoveka. Čovek je drugačiji od svih drugih bića. On je stvoren da razmišlja. On ima mogućnost da analizira, da prepoznaje. Sutra ćemo malo više o tome govoriti. I vaše obrazovanje treba da se nastavi tokom čitavog životnog veka. Svakodnevno učite i praktično primenjujte to što ste naučili. Upadljiva je sličnost između nekultivisanog polja i neuvežbanog uma. Znate šta je nekultivisan um? Kako se to zove na makedonski? Kada vidite njivu gde domaćin nije pravi domaćin, nego ostavlja tako da zaraste u koru. Kako se to zove? Kako? Ugar. Kod nas se kaže parlok. Jeste čuli za parlok? Pa to, prlog. Tako je. Šta je? Ako nemate kultivisani um, vaš um je prlog. Ili ugar, ili parlog. I to je orijentir za ljude. Kada ljudi gledaju i kaže, evo ga taj zaparloženi. Ili kažu, jer vidiš onu zaparloženu njivu, to je orijentir. Tu skreni levo, tamo idi desno. I tako dalje. I ona kaže, upadljiva je sličnost između nekultivisanog, zaparloženog polja i neuvežbanog uma. Deca i mladi već posjeduju svojim umovima i srcima seme pokvarenosti. Seme koje će iznići i doneti svoju izopačenu žetvu. I zato ona kaže, zato su potrebni najveća briga i staranje u razvoju dok raste to dete i snabdevanje uma dragocenim semenom biblijskoj istine. Jer u biblijskoj istini ono će staviti temelje da njen život ili njegov život bude dobar, kvalitetan, blagosloven. Život koji će se razviti u nešto fantastično. I gde god da se danas nalazite, možete biti i stariji, učite vašu decu, učite unuke, snabdevajte dragocenim semenom istine, kultivišete taj um, nemojte dozvoliti da se zaparloši. Ima ljudi koji stave mozak u fioku. Znate šta je mozak u fioku? Završi poslove, uzme otpremninu, uzme penziju, dođe kući i gleda TV. I onda mu s pravom možete reći, pa što ne razmišljaš? Čitaj nešto, neku knjigu. Danas deca zbog Twittera su naučila da komuniciraju sa 150 reči, jer nas je Twitter ograničio na 150 reči. I kada dobiju lektiru da pročitaju neku dobru knjigu, klasika nekog, oni kažu, a jer ima snimljen film o tome? Lakše je da pogledaju neki film kroz oko režisera, nego da pročitaju. I to naravno nije najbolja varijanta. Sticanje znanja i mentalne kulture. Kako se to dešava? Kako mi sad da taj svoj uvežbamo? Kako da ga obradimo? Kako da ga kultivišemo? Evo nekoliko stvari. Evo ključevi dobrog mentalnog zdravlja. Sve je u pravilnoj upotrebi vremena. Pazite. Ključ. Kako koristiš svoje vreme? I ja sam čitao neki zapis o ljubavi i onda je pisalo o nekom čoveku koji je tamo pomagao nekim ljudima u bolnici i tako dalje i sad je imao tu nesebičnu ljubav. I onda autor kaže, da bi imao takvu ljubav, moraš manje da gledaš Facebook. A to vreme koje si potrošio na Facebooku, gledajući kroz telefon, ćeš potrošiti u bolnici jer ćeš nekome pomagati. I o čemu je ta priča? O vremenu. Kako sam ja potrošio vreme? I kaže ona, o pravilnoj upotrebi našeg vremena zavisi uspeh u sticanju znanja i mentalne kulture. Kultivacija razuma ne mora da se omete siromaštvom ili skromnim poreklom ili nepogodnim okruženjem. Neki kažu, pa ja nisam imao šanse. Moji roditelji su bili siromašni. Moje poreklo je tamo iz nekog sela. Okruženje je bilo takvo da niko nije išao u školu. Kada sam ja bio đak u mom selu,
koje je imalo tada 7000 stanovnika, sad je spalo, svi su migrirali u Slovačku, većina mladih. Pita mene moja ćerka, kaže, tata, ko je završio fakultet? Ja i još jedan moj drug. Taj drug je u NASA, sada radi za nas u Americi. Bio je u Beogradu na univerzitetu i kad su vidjeli njegov briljantan um, odmah je dobio stipendiju i otišao u Ameriku. I ja. Svi drugi su imali srednju školu. Možda su neki pokušali da idu na fakultet, ali to je sve. Od devojčica nijedna. Nijedna. I kaže moja ćerka, pa da li je moguće da nijedna devojčica? Ja imam 40 godine, nije to tako davno. I onda će neko reći, pa u mom okruženju niko nije tada išao na fakultet. Nije to bilo nekako popularno. Ali kaže ovaj autor, kaže, to je izgovor. I to ne treba da te sprečava da kultiviše svoju. Bez obzira da li si siromašan, ili imaš skromno poreklo, ili imaš nepogodno okruženje. Ali ako imaš odlučnu nameru, i ako si istrajan, imaš istrajnu marljivost, i umeš da ekonomišeš sa vremenom, što je ovdje spomenula, to će ti omogućiti da stekneš takvo znanje i takvu mentalnu disciplinu koja će te kvalifikovati za gotovo svako mesto od uticaja i korisnosti u društvu. Treba da naučiš da koristiš pravilno vreme, treba da budeš istrajan u odluci koju si doneo i da budeš marljiv. I stvari će krenuti na bolje. Jer možete ovo da prihvatite? Da. Čak i ako još razmišljate i kažete, ali ja nisam imao šansu. Ja nisam imao šansu da se stvari dese. Bog želi da obnovi tvoj um. I zato donese odluku. I ti možeš da nadjačaš. Ti možeš da nadjačaš to seme pokvarenosti. I pogledajte citat. Smeće sumnjivih principa i navika treba da se počisti. Gospod želi da obnovi tvoj um i da te ispuni blagom istine. I zato Isus kaže, ako ostanete na ovoj priči, na ovoj besedi, nauci, bit ćete moji učenici. A ne samo da ćete biti moji učenici, poznaćete istinu, steći ćete znanje i istina će vas osloboditi, izbaviti. I ako si danas doneo odluku da ideš tim putem, neće biti lako. I možda ćeš se mučiti. Ali ovaj stih kaže, a dobro činiti da nam ne dosadi. Kad sam bio vojnik u Prokuplju, onda sam samo ovaj stih citirao. Kad god su me zvali, dođi ovdje, dođi tamo, uradi ovo, uradi ono, a ja sam uvijek rekao, a dobro činiti da ti ne dosadi. Kako je moguće da će nam dosaditi čineći dobro? Jer moguće je kada dobre stvari radimo da nam to dosadi. Da kažem, ma neću više, ne vredi. Ulažem toliko, a ništa se ne dešava. I onda kaže ljudi, odustajem. Od čega? I kaže ovaj stih nas ohrabruje i kaže, nemoj da odustaneš kada činiš dobro za sebe, kada ulažeš u razvoj umne kulture, kada kultivišeš svoj um, jer ćeš u svoje vreme požnjeti ako se ne umoriš. Ako se ne umoriš, jednog dana će se stvari desiti. Požnjećeš stvari i stvari će krenuti na bolje. I Bog kaže, kada prođeš na tom putu preko vode, ja ću biti sa tobom. Ili kada pređeš preko reka, neće te potopiti. Kada prođeš kroz oganj, nećeš izgoreti i plamen te neće opaliti. Ali moraš da doneseš odluku. I kaže na jednom mjestu, svedočim vam danas nebom i zemljom, da sam stavio pred vas život i smrt, blagoslov i prokletstvo. I kaže ovaj stih, savjetujem te, izaberi život, da budeš živ ti i seme tvoje. Nemoj birati prokletstvo, jer tako ćeš izabrati smrt. Ako izabereš život, onda ćeš biti živ ti i čitavo tvoje potomstvo. Kada je moja mama odlučila da će ići stazom istinu, da će svoj um analizirati u skladu sa Božjom reči, njena odluka je bila čvrsta, ali okolnosti su bile strašne. Borila se strahovito, ko lavica, i uspjela je da se izbori. Njeni izbori i njena odluka je uticala na moje stavove. Ja danas poznajem istinu. Odluka moje mame, ne da je uticala na mene, nego je uticala i na moju decu. Moja Maša će imati dobar put zato što je moja mama donela ispravnu odluku.
Pogledajte šta kaže ovaj stih. Da bude živ ti i seme tvoje. Znači i nasljedstvo tvoje od 3. do 4. pokoljenja će imati blagoslova od odluka ispravnih koje ti danas doneseš. Ako donosiš pogrešne odluke, u tvojoj porodici će ići nizbrdo zbog tvojih odluka. To se zove epigenetika. Ti ćeš preneti sklonosti na svoju decu i na decinu decu. I oni će verovatno nastaviti da idu tim putem. Imaju mogućnost da se promene, ali će biti jako teško da se promene. Naravno, mogućnosti uvijek postoje zbog slobodne volje. Kada budemo govorili o slobodnoj volji, onda ćete vidjeti da imamo, to je moć koju nam je Bog dao, da biramo. I mi svakodnevno biramo koji ćemo kanal gledati, šta ćemo jesti, šta ćemo očitati i tako dalje. To su naši izbori. I ti izbori onda uzimaju svoj danak na kraju. I volja je tu jako važna. Volja je našom Bogom dana moć izbora i to je sposobnost za odlučivanje. Izbori koje činimo odredit će naš karakter i našu večnu sudbinu. Volja je vladajuća sila u čovekovoj prirodi, to je sila odlučivanja koja deluje u sinovima ljudskim u pravcu poslušnosti ili neposlušnosti. Voljom, kaže ovaj autor, mora upravljati smiren, inteligentan, prosvetljen ili pobožan um. Um koji je odbacio ovaj svet i prihvatio Boga da bi ga u životu vodio. Kada je volja aktivna? Volja je aktivna koje činjenice mogu da uđu u naš um preko naših čula. Volja je aktivna koje informacije se obrađuju posredstvom razuma i mašte. Volja je aktivna koje merilo autoriteta će se koristiti za ocenu podataka koje smo izabrali da obradimo. Volja je aktivna na koji način ćemo odgovoriti na krajnje rezultate naših misli i naših osjećanja. Ljudski um ima moć, obdaren je moću da pravi razliku između pravog i pogrešnog. Bog je zamislio da muškarci i žene ne odlučuju iz nagona, već iz težine dokaza. Pažljivo upoređujući pismo pisano sa pisanim. Mi ne treba da odlučujemo u životu iz nekog nagona. Mi treba u životu da donesemo odluku tako što ćemo uporediti dokaze koje imamo. Božji narod je bio u Egiptu, bili su robovi. Bio je ogroman broj i nisu mogli više tu da izdrže. Vapili su Bogu, molili se, vikali i došao je trenutak da treba da izađu iz Egipta. Bog je poslao jednog velikog vođu koji se zvao Mojsije koji će ih izvesti. Mojsije je došao kod faraona, tražio je izlaz i tako dalje. I izašli su, prošli su kroz more koje se otvorilo. Čuli ste tu taj događaj. Znate koliko im je trebalo da uđu u obećanu zemlju? Od Egipta do obećane zemlje koju im je Bog obećao. 11 dana. A Sveto pismo kaže da su lutali pustinjom 40 godina. Zamislite, 11 dana i 40 godina. Je to ogromno? Generacija je nestala za tih 40 godina. I u jednom trenutku, u 5. Mojsijevoj, u 1. poglavlju, kaže ovako: dosta ste bili na ovoj gori. Gospod Bog kaže, dosta je bilo tumaranja i lutanja po pustinji. Ako tu pustinju poredimo da su neki zarobljeni u svojim misaonim šablonima, u tvim utvrđenjima koje je đavo napravio, večeras ti Bog kaže, dosta je takvog života. Dosta si bio zarobljen u toj tvrđavi. Dosta si bio na ovoj gori. Okreni se i obrni i donesi odluku i kreni. I kaže pred kraj, kaže, evo ja sam dao zemlju da uđete u nju. Uzmite tu zemlju za koju sam se ja zakleo vašim ocima Avramu, Isaku i Jakovu da ću vam je dati. Ne bojte se, donesite odluku, raskopajte te đavolska utvrđenja silom Božjom i krenite u obećanu zemlju. Odluka mora biti čvrsta, da ćeš obnoviti svoj um u skladu sa Božjom rečju, da ćeš od sada pažljivo birati svoje reči. Donesi čvrstu odluku da nećeš posustati i da se nećeš predati sve dok pobjeda ne bude potpuna i sve dok ne zaposedneš nasljedstvo koje je upravo tebi zavetovano. Mihajlo Pupin. Jeste čuli nekad za Mihajla Pupina? Da li znate odakle dolazi? Severno iz Beograda, mislim da se rodio. Ko zna iz kog sela je Mihajlo Pupin? Idvor. Idvor. Vi ste rekli? Dakle. Pašite da ono čeljaka knjigu. Bravo.
A odakle mu je potomstvo blizu poteklo? Moje selo, odakle ja dolazim, je 15 km od Idvora. Evo sad ćemo reći. Mihajlo Pupin se u svetu predstavlja kao Mihajlo Pupin Idvorski. Kada je hteo u Americi da pokaže odakle je došao, to selo ne postoji na karti. Zato što za njegovo vreme, kad je bio rođen u Idvoru, bilo 800 stanovnika, danas u Idvoru ima 400. Bilo ih je 10. 5 sinova i 5 sestara imao i 4 brata. Njih 10. Bili su puka sirotinja. Majka mu se zvala Olimpijada, kao majka čija? Pa to znate, pa to ovdje da vam posla, to ne znamo. A otac mu se zvao Konstantin. Ali majka je bila vrh, prava žena, koja mu je rekla: sine, znanje koje ćeš steći, to su lestve koje će te odvesti na nebo. Ako želiš da znaš, treba da ideš i da učiš. U toj knjizi Od pačnjaka do naučnjaka ima na internetu da se skine ta knjiga. To je Mihajlo Pupin sam napisao. I Mihajlo Pupin u toj knjizi opisuje kako ga je majka ohrabrila da ide. I uvek se vraćao na to svoje detinjstvo. Igrao se po pašnjacima, čuvao krave, koze i ovce. Nije imao ništa. I onda je sedeo pored onih peći seljačkih, ako ste vidjeli, vojvođanskih. I tu je gledao i učio, to se prelo zvalo. I onda su starije žene prele vunu, neke su krunili kukuruz i tu se razgovarao. I on je gledao te stare Idvorčane, njegovog oca, dedu i tako dalje, kako sede naslonjeni na tu peć, i on ih je zvao senatori drevne idvorske mudrosti. Oni su bili senatori. Znate oni američki senatori? Tako su ovi tamo seljaci u Idvoru sedeli i oni su znali svu mudrost ovoga sveta. I pričali, i pričali, i prenosili i njemu koji je učio. A onda ga je majka ohrabrila. I on je krenuo iz Idvora u Pančevo, 35 km. I tamo je otišao u školu. I kada je došao u školu u Pančevo, peške, onda je pisao da je tamo našao znanje za koje senatori drevne idvorske mudrosti nikada nisu čuli. I onda je krenuo dalje. Iz Pančeva je otišao za Peštu. Tamo se oduševio svetom kada je video Budimpeštu. I onda je video, svet je pukao pred njegovim očima. A onda iz Pešte otišao u Prag. A onda iz Praga otišao u Hamburg, u Nemačku. A onda se u Nemačkoj u Hamburgu ukrcao u brod, Vestfalija, i krenuo za Ameriku. I došao je u Ameriku, u Castle Garden, u Njujorku, kada je izašao, kada je taj svet video, zemlju mogućnosti. Nije znao jezik, nije imao ništa. Sirotan jedan, mali, mlad. Iskrcao se, radio je na ulici, radio je na njivi. Do jednog vremena kada je zaradio dovoljno sredstava da može da se školuje. I onda je počeo da raste. I završio je u Engleskoj kao doktor nauka. Osnovao je svoju, tamo je bio profesor u Engleskoj, vraćao se u Ameriku. Osnovao je svoju laboratoriju i do današnjeg dana postoji laboratorija. Iz njegove laboratorije 11 njegovih učenika posle njegove smrti su dobili Nobelovu nagradu. Mihajlo Pupin Idvorski, sirotan jedan, koga je majka ohrabrila. I to vam je ona priča. Skromno poreklo, siromaštvo, nepogodni uslovi nisu izgovor, nego brižljivo, marljivo planiranje vremena. Kultivisao svoj um i kada su mu dodeljivali nagradu, onda su rekli da nije imao ništa, ali imao briljantan um i visoke moralne standarde. Mihajlo Pupin je bio pobožan čovek i napredovao. On je zaslužan za internet danas i za sve ono što se prenosi na daljinu bez nekih tih signala. On je osmislio one kalemove, bacao je nož u zemlju, to je vibriralo, onda je video tu vibraciju i razmišljao kako bi to moglo da se prenese. To je ukratko o Mihajlu Pupinu. Ako želiš da u životu budeš zadovoljan, moraš doneti odluku da ćeš obnoviti svoj um, da ćeš birati misli i nećeš se predati. Biće teško. I njemu je bilo teško. Žestoko se borio da dođe do Amerike. A šta mislite, da su tamo cvetale ruže? Pa nisu. Gde je spavao? Šta je radio? Jezik nije znao. Ali je uspeo. I možda i misliš i ti da je ovaj svet tako strašan da ne možeš da ga pobediš. Možda se ti poistovećuješ sa ovom žabom.
i misliš da će te ovo sve progutati. Ko će pobediti? Mrtva trka je u pitanju. Da li će žaba izdržati da stegne rodu tu gde je najtanja ili će roda da je proguta? Gde se ti sada nalaziš? Ja te pozivam, ščepaj ovaj svet. Ne daj se. Iako si mali naspram ovog ogromnog sveta koje forsira neke svoje vrednosti, ti možeš da to zaustaviš i da ne dozvoliš da to poseje svoje seme u tvom umu. Možeš da živiš život onako kako je Bog propisao da treba. Ja te pozivam da i sutra budeš sa nama, da ćemo ići u korak dalje, onda ćemo više govoriti o umu i više o tom mozgu i kako postaviti određene stražare, kako to sve tamo funkcioniše. A večeras te pozivam da ustanemo i da se pomolimo. Dragi naš nebeski Oče, hvala ti što si nam dao snagu večeras da možemo razumeti ovo predavanje, što si nam dao volju i ojačao da možemo doći, što smo prekinuli određene poslove da bi mogli čuti ovu poruku. Blagoslovi svaku odluku koja je danas donešena, svakog čovjeka koji se zapitao i koji je poželeo da ide napred, da postavi stražare na ulaz u svoj um i da prepozna tvoju volju za njegov život. Čuvaj nas ove noći, pomozi nam da se odmorimo, dok budemo razmišljali, pomozi nam da stvari razumemo, da idemo još dublje, da shvatamo i da donosimo odluke iza kojih ćemo stajati. Znamo da neće biti lako, ali isto tako znamo po tvom obećanju da si ti sa nama, da nas pozivaš, da se menjamo, da ne budemo u ovoj gori koja nas drži, u tim misaonim šablonima koji su lažni. Pomozi nam da se raskopaju utvrđenja đavolska, da možemo prepoznati tvoju volju i da živimo najboljim mogućim životom u skladu sa tvojom voljom. Amin.